U prelisavanju gošća glumica Srpkinja u Švedskoj Jelena Mila. Dobro jutro, Jelena. Dobro jutro. Hvala što si kod nas ponovo. I vama. naša Maja Živanović. Dobro jutro, Dobro Majo. jutro. Ja sam namerno htjela da kažem naša, pa onda shvatim da nema razloga da kao stalno nešto krijemo ko smo i šta smo. Švedska i dalje jedna od najpoželjnijih zemalja za emigraciju, a ti sve češće ovde. U čemu je problem? Ili u čemu je kvalitet? Ja mislim da mi u glavi uvek nešto emigriramo, imigriramo. Znači, selimo se i vraćamo se. Tako da, ja sam ovde. A tamo, kako da vam kažem, i boravim. Zapravo i tamo sam i ovde na neki način. Ali moram priznati da mi ovo podjednako vuče kao i ono tamo, a da ne kažem da ovo malo više vuče. Mnogo je komplikovano to objasniti. Baš mi da kažem ništa nije jasno. Ali razjasnit ćemo do kraja prelistavanja. Povod za Jeleno gostovanje je festival švedskog filma koji je u toku u kinoteci. Kad si bila selektor, rekla bih vrlo, s jedne strane, neobičan izbor filmova, a s druge strane nekako lepe paralele Švedska-Srbije. Pa, to je 100 godina diplomatije švedsko-srpske, 1917. od 2017. I prosto ambasada koja vidim da vredno radi ovde i da su aktivni, želili su da naprave nešto sa filmom. I prosto imali su razne neke ideje, da li to da budu žene, pa da li da se bavimo Bergmanom, pošto iduće godina 100 godina Bergmana. I onda smo došli na ideju kako mi to 100 godina filma da preslikamo u tih 100 godina neke diplomacije. I onda sam prosto napravila jedan program za koji smatram da bih ja lično volila da ga vidim i da proputujem i pretpostavljam da je tako da bi to volila prenesem našoj publici. Šta je to 100 godina švedske kinematografije u odnosu na nas? Gde je ta neka komedija njihova? Čemu se smeju? O, zar imaju komediju? Imaju i to Bergman. Ko bi rekao Bergman kao totalni autor, pa čak i neke drame, teške i tako dalje. Komedija koju ćemo prikazati, to je Bergmanova. Imaju Josto Ekmana, imaju Lasse Oberga, njih smo hteli da, ali to su sad već autorska prava i malo je bilo komplikovanije da ih dovedemo. Tako da, to je što se tog dela priče. I tako smo u 6 dana spustili tako neki 6 oblasti filmskih kojima smo se bavili. Počinili smo juče sa ženom autorkom, Pernilom August, koja je ovo drugi autorski film i ja se nadam da bar deo publike deli moje mišljenje da je to jedan izuzetan film i verovatno će biti u užem izboru za Oskar ove godine. Večeras prikažemo Arna, to je spektakl o krstašima. Krstaški ratovi ne pripada baš nekoj velikoj švedskoj istoriji, ali moguće da su postojali, ali su oni napravili pre 2007-2008 veliki spektakl na temu krstaša, krstaških ratova, hrišćanstva i to je izazvalo veliko interesovanje publike i to je večeras na programu. Sutradan imamo naraciju kroz literaturu. Naš Crnjanski iz Seobe, odjednom sam našla u njihovoj literaturi. William Oberg je pisao Iseljenike, njihovo remek delo literature i prikazano je kao remek delo na filmu. Immigrants, Iseljenici iz Švedske u Ameriku, 1870. godine. Znači, neka naša muka, svi mislimo mi jedini Seobe, jadni i tako dalje. Ne, Šveđani se seli, to oni su odlazili u Švedsku, tako da u Ameriku, tako da sam to dali paralelu Aleksandra Petrovića i naših Seoba i njihovih Seoba. Onda smo posle toga stavili taj Nordic Noir, Crni talas, naš koji je bio u bunkerima 70-ih, 80-ih. Međutim, njihov talas je potpuno onako preplavio svet sa tim Mostom, serijom, Millennium trilogijom i tako dalje. To prikazujemo jedan manji film, znači nismo išli na te bombe koje su već prikazivane po televiziji i bili u bioskopu. Flocking, Stado, Jato, gde je zapravo jedna devojčica, ajde kažemo, silovana, zlostavljena od strane dečaka, pa se ne znam tačno šta je i sad sukobi klasa ili, ajde kažemo, staleža, ekonomski dobro stojeći jedan. I onda ko pobeđuje. Na kraju vidimo zapravo jedna mustra koja radi da devojčica je tu žrtva, u tom smislu da ona je, na njoj je, kako bi rekli taj, na švedskom bi se reklo skam, ali bi rekli, kako bi to rekli na srpskom, ona je tu ta poražena strana. Da, a je li imamo, Jelena, ne pričamo sad, mislim da smo tu negde da što se tiče repertoara, je li imamo prepoznavanje istih životnih tema i problema u Švedskoj i u Srbiji? Zato što prvo naši filmovi poslednjih godina, to je i poslednjih decenija je, čini mi se, sa tim isticanjem problema i muke prešlo sve moguće granice. Jer su oni skloni tom depresiranju u zemlju koje je kao manjak sunca i manjak vedrine ili su svesni toga
toga koliko su privilegovani zbog ekonomije koja je dobra? Ne. Pošto film zalazi u, kako da kažem, za mene je film ispovest. Ako govorimo o autorskom filmu, to je uvek neki autor koji ima neku potrebu nešto da kaže, tako da i film kao autorsko delo vidim kao vrstu ispovesti. I baš jedan od najvećih autora ovih krimi, thriller, priča koji su taj Nordic noir, kaže jako je čudno da u zemljama u kojima postoji najveći stepen standarda, ekonomije i svega, stvara takvu vrstu agresije, ubistava, rešavanja tih situacija i tako dalje. Tako da lično mislim da taj neki noir koji je sada jako popular nordijski zapravo krije tu neku, kako da kažem, tajnu stranu, mračnu stranu, koja naravno ide i u estetici, taj mrak, nedostatak svetla, hladnoća. Ona krije tu neku turobnost, hermetiku, ali ako se dublje zađe u ljudsku dušu, onda možemo još po nešto tu da nađemo. I taj, kako da vam kažem, oni su ga lepo upakovali u žanr, tako da on ostaje, kako da vam kažem, nekako upakovan u smislu da svet može da ga popije. Mi to mislim da radimo neupakovano i to je naša razlika. Mi to radimo mnogo slobodnije, otvorenije, što, kako da vam kažem, radeći ovaj Balkan Film Festival, Šveđani u žiriju prosto odlepe od sreće, ako bi rekli srpskim lepim izrazom u slengu, da vide nešto što ide do kraja, bez zadrške. Da. Što ima naravno i svoje pozitivne i negativne strane, ali kažem i svoju vrednost. Maja, u novinama? U novinama dosta lepih tema iz kulture. Ono što je meni bilo interesantno u novostima, a možemo da napravim i paralelu sa Jelenom, Saša Edi Đorđević u svom istorijskom romanu Ustanik, Karađorđevoj tragičnoj sudbini i posledici života po Turcima, sveži tragovi prošlosti. Ti se često isto baviš istorijskim temama, odnosno određenim ličnostima kroz svoj rad. Koliko je teško u bilo kom žanru oživeti neko vreme, nebitno da li se radi o Karađorđu ili o Milevi Ajnštinu? Pa to je jako važno. Ja smatram da te neke budućnosti nema bez prošlosti, tako da, apropo ovoga, znači čovek umetnik stvara iz nekog bagaža ili iz neke svoje prošlosti, nekog svog sećanja, iz nekih svojih kodova koje nosi sa sobom. Tako da smatram da je jako važno po tome na neki način biti tu negde, a gledati u budućnost. Taj moment budućnosti je jako važan. Jer neka sigurnost se nalazi u toj nekoj tradiciji, istoriji, identitet. To je nešto jako važno, naročito za naše zemlje ovde, ali vidjet ćete da identitetom se bavi i poslednji švedski film koji smo doveli, Ko su Šveđani. Sad imate čitavu vojsku nekih novih Šveđana koji ne vide Švedsku i ne govore novim švedskim, imaju neke nove švedske vrednosti, donose svoje, jeste, i sad vidite identitet. Znate, mi se ovde mnogo bavimo identitetom i volimo da, kako da kažem, bušimo prilično duboko tu sondu, moramo doći, mi pričamo o Kosovu, pa pričamo i pre Kosova i tako dalje, znači ili metodi, pa i 2000. godina i tako dalje. To su neke stvari kojima mi određujemo naš identitet. Mislim da Šveđani isto na neki način rade na tome, na neki sebi svojstven način. Ali nešto što je jako važno, to je gledanje u budućnost. Jer sa tom prošlošću nećemo se mnogo... Čovjek da za sebe, kako da kažem, da nađe prosto prostor u kojem je on dobro i da gleda napred. A koliko je realno problem u Švedskoj to menjanje etničkog, verskog miljeja, navika ljudi? Onaj film koji smo gledali dokumentarni, ti ćeš verovatno znati, o četvrti u Malmeu u kojoj policija ne sme da uđe. To je migrantski jedan kvart u kojem su ljudi uglavnom iz Afrike, odnosno sa Bliskog istoka i iz arapskih, islamskih zemalja. Koliko se to realno vidi kad se živi u Švedskoj? Ili da li ti, ako si privilegovana pa ste, hvala Bogu, bolje stojeći, imaš uopšte kontakt sa tim svetom? Pa znate što je problem? Problem je što mi se šalimo, ali to je suva istina. Mi u Beogradu možemo sesti u bilo kom kraju grada, popiti kaficu, popričati sa ljudima oko nas, osjećati se relativno slobodno, je li tako? Pitanje je da li to mogu Šveđani u svim kutkovima svoga grada. Znači, ipak je istina. Da, to je apsolutna istina, jer ja živim u centru Štokholma i samo 15 minuta od nas nalazi se deo koji se zove Rinkeby, koji kada izađete ne možete da
shvatite gde se nalazite. Ti neki ljudi sede na trgu, oni su totalno crni, obučeni su te neke odeće koje nisu, ajde kažemo, zapadnoevropske ili bar evropske. Ne kažem to tako treba, ali znate, to su neki novi kodovi sa kojima, ne znate, meni je malo lakše. Ja kad uđem u tu prodavnicu, ja kažem trebaju mi kore za pitu. Pokušavam da im objasnim i oni kažu, ovo je naša, otprilike ispadam tako. Ali sećam se, par puta sam ušla u to baš tražeći kore za pitu i znam da tu obično imaju te neke egzotične ili orijentalne namirnice, jeste. Tako da opet je prepoznavanje. Znači, ja dok sam bila tu, bila sam malo posmatrana ko sam, šta radim. Ne pripadam tom prostoru. I onda kad sam rekla meni treba, pa objašnjam na švedskom, kore za pitu. Kao ima, evo ovde, dobro i tako dalje. Šta da vam kažem, mi smo tu negde između. Mi, Srbi, da. Mi sa nama nosimo to nešto što je spoj istoka i zapada. Šveđani, bojim se, mislim da ne umeju da nemaju pravu relaciju sa tim još uvek. Oni pokušavaju tim nekim svojim sredstvima da to na neki način ublaže, upakuju, stvore te neke zajednice i tako dalje. Ali ta sekularizacija u okviru jedne zajednice koja je jedan grad, nikad ne znate šta budi. Razumete? I ti teroristički napadi, to nisu ljudi koji su asimilirani, pa onda znate, imate razgovor, komunikaciju sa njima, prosto pukne nešto. I onda kao, pa oni su malo ekstremni i tako dalje. Malo, da. Da. Tako da, to mi prepoznajemo, a za njih je neko novo čitanje. Uvek volimo ovu rubriku Sinoć u Beogradu. U politici je tu na jednom mestu može da se nađe sve ono što je obeležilo prethodno veče, a tiče se raznih kulturnih događaja. Marize, sinoć bila čuvena fado pevačica u Sava centru, u ateljeu 212, urnebesne teme, premijera, Božićni trg otvoren u bulevaru Vojvode Mišića. Kako Šveđani žive? Izlaze li uveče? Imaju li ovoliko kulturnih događaja koliko ih mi imamo? A možemo da čitamo i u novinama ako ne stignemo da ih pogledamo. Kako se to prati? Pa naravno da ima koncert, sve svetske zvezde dolaze tamo i to... Kako da vam kažem, ovde dođu neke zvezde koje nikada nisu bile u Švedskoj, ali isto tako u Švedskoj budu zvezde koje nikada nisu bile kod nas. Nekako ima, neki probiju sve te barijere, neki ostanu onako povezani, svako ima neki svoj razlog. Pa šta ja znam, imaju zvezde i veliki su koncerti. Ja lično mislim da je, i tu se osjeti mala razlika, jer obično švedska publika je ta malo hladna publika. Jel da? I da. I prosto ja znam da oni daju svoj maksimum u smislu kad nekoga vole, ali to, pretpostavljam, za ove neke istočne, južnije temperamente, to bude onako, idemo sad u Švedsku pa ćemo biti srećni ako dobijemo aplauz. Nije baš tako, ali prosto je ta vrsta komunikacije. Što se noćnog života tiče, znate šta, kao beogradska devojka, ja ne bih poredila život Beograda uveče sa životom u Štokholmu. To je isto drugačiji kod, izlazi se četvrtak, petak, subota, nedelja, restorani se zatvaraju u 9 ili u 11, i to sa potpunim izbacivanjem iz lokala. Pa dobro, 9, pa mislim... Možda 10. Ne, ali sad sve zavisi koje mesto, ali to se dešava. Izbacivanje iz lokala, jel? Pa, znate, kao kraj radnog vremena. Nije tolerantno kao kod nas, fleksibilno. Pa, sklono razvlačenju. Pristojno sačekaju da izađete. Tako da onda kažete, pa dobro, možda bi ipak trebali da izađemo. Ali nema. Imaju nešto što, recimo, kod nas, bar u moje vreme nije bilo, doduše ne posvećujem toliko sad mnogo taj noćni život Beograda, ali nismo stajali na ulicama, smrzavali se prazan lokal da uđemo unutra, zato što je Bog zna kako to prestiž ako stoji veliki broj ljudi u redu i smrzava se na ulici da bi ušli u neki lokal koji je važan. Ovdje bi rekli kod nas, ma važi. Ajde, pa mislim... Inat neću sad da čekam red. Da razumete zašto nije izlazimo Ja da ti čekam red da ostavim moje pare, nema šanse. To je otprilike to. Tako da ja ipak imam mnogo beogradskog da bi mogla da stojim u tim redovima. Svaka, to je duh. Jelena uvijek ima to, nikad se nije predala. To je meni jako dobro i sad se vidi dobri plodovi čuvanja svog identiteta. UNESCO je prepoznao kolo kao svetsku kulturnu baštinu, zvanično juče, i to je, kolo nije samo naše, kolo imaju mnogi narodi
narodi, ali smo mi nekako uspeli da se izborimo, da budemo prepoznati kao jedni od nosilaca tog koda. Da li naša deca u Švedskoj znaju srpski, da li se čuva identitet ili se utope kao recimo u Americi i Kanadi jako brzo ono što je njihovo okruženje? Moram da vam se požalim ovako, samo vama. Da dečaci ne čuju? Da, pa znate šta, kao neko ko se bavi kulturom i dolazi odavde, ima kultura, književnost, pozorište, jezik i tako dalje, ono što me je zapljusnulo kad sam došla tamo jeste zapravo folklor, kao jedina disciplina kulturna koja se gaji i to onako vrlo intenzivno jeste među našim ljudima i, ajde kažemo, sport. Tako da su to nekako, kad se kaže kultura, prvo je folklor. Da li imam folklor, to nam je kultura. I onda mi je trebalo malo vremena da objasnim da možemo sad možda malo da se pozabavimo jezikom, pa da ta deca govore i neke pesmice, i Čika i ove zmaje. To je sad malo problem, pošto ta deca ne govore taj neki idealni švedski, govore neki švedski koji je tamo, srpski koji je tamo naučen. Tako da to bude jedna mala poteškoća, ali radimo na tome da to popravimo, tako da ta škola Grume je nastavila da radi i još uvek radi. Tako da, kako da vam kažem, naš identitet jeste zapravo folklor i na što se daje novac, to je da imamo dobrog pedagoga što se folklora tiče i tako dalje. Ono na čemu radimo, svi koji se bavimo kulturom, da u tim malim okvirima koji se odvajaju za kulturu, što po klubovima, što po tim nekim zajednicama, Savezu Srba, da se to otvori na pozorišne predstave, da deca imaju nekakve školice, da budu dečije predstave, predstave za odrasle. To nam je na neki način sledeći. Ali znate šta, kada se sretnu tako, kada se naprave razne te grupe minoritetske ili ti manjinske grupe, kada se sretnu, nekako ta igra bude, kako da vam kažem, ona priča mnogo više jezika od neke naše priče i tako dalje. Onda se svi razumemo, Grci, pa ne znam, dođu razne neke grupe se spoji i onda kaže, pa vidi, ovo je slično, opet je sasvim drugačije. A pripada kolu, pripada tome nečemu. Nećemo reći da je to naše onako prilično bogato i u igri, i u kostimu, i u odnosno nošnji, tako da imamo čime zaista da se pohvalimo i sasvim mi je jasno da to UNESCO. Dobro je. Majo, završavamo nečim lepim, jel? Pa evo, mogu da napravim neku paralelu, baš rad sa decom, kaže u Novoj Varoši, u predškolskoj ustanovi, Maša i Medved u pozorištu Senki i priču u stvari kako i u malim gradovima može da se lepo osmisli pozorište s decom, igra s decom i u stvari da se nadovežemo na ovu tvoju priču, eto da prosto i sa malo sredstava, a verujem u Švedskoj s malo više, mogu da se deca animiraju od tog nekog najranijeg uzrasta, jer obično, sad ne znam kako je to u Švedskoj, Beograd je centar kulture, sad ko bi pomislio da će u Novom Pazaru neko da se bavi u dečijem vrtiću sa Mašom i sa Medvedom. Ali znate što je tu mnogo zanimljivije? Sad je opet uđeno neku onako globalniju perspektivu. Maša i Medved je serija koja nikada nije prikazana u Švedskoj. Jer je ruska. Stvarno? Da. Tu leži zec. Neće da kupe ruske crtače, čak i da ih prevedu. Ne, čuvaju svoje. Tako da Maša i Medved je ozbiljna priča. Razumete? Sad to da se deca igraju predstavicama, to do nas još nije došlo tamo. Tako da roditelji baš moraju mnogo da budu obavešteni i informisani da bismo znali. A ja sam igrom slučaja, pošto su moja deca rasla, pa ja znam da postoji, doduše oni su izrasli taj period, ali ja bih jako voljela da vidim. Ali znam da je jedna jako topla, lepa priča koja je, da kažem, pozitivna, da. Da. Tako da ja mislim da je vrijedno svega toga da su oni uspeli da urade Mašu i Medveda. Ima, ali znate šta, malo nam je dijaspora, opet je ima, ali nema, kako da kažem, kulturne dijaspore, imaju ljudi koji rade, svi uglavnom zarađuju i onda su tako neki pojedinci koji izgaraju za sve to, prepušteni sami sebi, tako da radimo te neke predstavice, sad ćemo 17. decembra imati u crkvi našoj, tako da, eto, radimo, ali kažem, Maša i Medved je posao. Da. Dobro, čekajući Maša i Medveda u Stokholmu, eto, Jelene Mile u Beogradu, veliko zadovoljstvo već za koliko dana, 20 dana ponovo se vidimo ovde. Da, ovde sam ponovo, nastavljamo, premijera mog filma će uskoro, Žene čelične ratnice,
to onako spremam. Vidjet ćemo da li će nas osvojiti neki od ovih velikih festivala. Ako ne, ide naš Balkanja Film Festival, bit će festival kratkog filma. Tu prikazujemo naše fantastične filmove, dokumentarne, iz Republike Srpske, iz Makedonije. Neke priče koje su i nama nepoznate, a ja mislim da će još biti zanimljivije puštati ih gore i tako dalje. Tako da radimo neke zanimljive stvari i spremamo Milevu Marić-Einstein kao za Šveđane. Lepo. Hvala mnogo obema. Naša Maja Živanović i Jelena Mila Glumica bile u prelistavanju, sva naša prelistavanja na YouTube kanalu Studije B.